Dragi moji Banjalučani i svi dragi gosti, vidimo se 1. januara 2022. godine u prelepoj i čarobnoj Banjaluci na trgu. Pozivam vas da se družimo, da uživamo u toj prelepoj noći i da zajedno zakoračimo u novu, srećniju i nadam se iznad svega bolju godinu. Voli vas vaša Ana Bekuta.